Hoće li afere prisluškivanje Jovanjica uskoro dobiti epilog? Da li se o njima razgovaralo iza zatvorenih vrata na sednici predsjedništva Srpske napredne stranke? Kakve kadrovske promjene se očekuju vladajući stranci nakon izborne skupštine koja je zakazana za 13. novembar? I kako komentariše Veritas papire koje je objavio Informer, a koje pokazuju kako je Đilasova firma Multikom pozajmljivala novac nevladinim organizacijama, pojedincima i medijima kako bi otvoreno nastupali protiv države? Ovo su samo neke od pitanja za Darka Glišića, predsjednika izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro jutro i hvala što došli na ovo. Dobro jutro, hvala na pozivu. Mnogo pitanja, naravno. Evo, možemo krenuti od ovoga što pišu i mediji na kraju krajeva. Namesti nam Vučića pa ideš kući, pritisak na Koluviju u zatvor, tako od jednog dela policijskih službenika. Videli smo izjavu, komandira jednog policijskog, možemo reći, odelenja koji govori o tome da je to bio jedan paket i prisluškivanja i Jovanjice. Plan A, plan B. Sada kad se stvari raspetljavaju i kada dolazi do, negde možemo reći, do saznanja o svemu tome, kako će to dobiti neki svoj ishod? Kakav će ishod biti? Pa ja mislim da je manje više sve jasno. Dakle, ljudi koji su imali priliku da čuju sve ono što je izašlo u javnosti, sve ono do čega su nepobitno došli nadležni organi, potpuno jasno ukazuje na to da mi zaista jesmo imali na sceni pripremu jedne vrste državnog udara, odnosno klasičnog državnog udara, koji je imao za cilj potpunu eliminaciju predsednika Republike Srbije. Ona, čini mi se, ne bi bila samo politička, već čak i fizička, kroz napade koje su, dakle, vršili na njega i na njegovu porodicu. Mislim da su za kraj celog tog scenarija imali ne samo njegovu političku eliminaciju, već i fizičku eliminaciju njega i pojedinih članova njegove porodice. I to mora da dobije sudski epilog. Dakle, oni snajperi Kinevo Klara ukazuju da to je iskreno. Srapa, tu nema nikakve dileme. I od toga se ne sme, dakle, odustati, a gde god budem imao priliku i gde god budem mogao na bilo koji način svojim reči da utičem i da apelujem, ja ću to uraditi, dakle, da u što kraćem roku ovo dobije svoj sudski epilog. Jer dokaza mislim da ima i previše. To što se desilo ne da je strašno, nego je potpuno ludilo šta su ti ljudi planirali. Mislim da se manje više i zna ko su inspiratori, ko su bili direktni izvršioci, ko je kakav zadatak tu dakle, imao. Kroz ovo poslednje svedočenje... Tu su strane službe, o tome se govorilo. Kroz ovo poslednje svedočenje, mislim da je bio načelnik Beogradskog UKP-a, gospodin Milačić, koji čak prošao i poligraf za reči koje je izgovorio u emisiji kod vlade Đukanović. Dakle, potvrdio ono što je rekao. To dobija najstrašnije moguće razmere. I to mora da dobije sudski epilog. Tužilaštvo mora da se oglasi, predmet mora da se formira, mora da se krene, dakle, u ono što mi zovemo institucionalni sudski proces koji na kraju mora da dovede do toga i da razotkrije sve učesnike ovog skandala i da ih propisno kazni za to što su uradili, jer posledice koje bi nastupile po državu su nesagledive. Kako ne? Nesagledive. Ne samo da bi se vratili ne godinama, nego decenijama unazad, već bi država Srbija za narednih 10, 20, 50 godina zaista postala zemlja koja bi imala onaj karakter banana države koji obično vole ljudi da zakače nekoj državi koja je nestabilna, u kojoj sve ta korupcija, kriminal, u kojoj se vlasti svrgavaju na način na koji su hteli ovde da svrgnu vlasti. Budućnost nas koji ovde živimo, naše dece, svih onih koji bi ovde ostali da žive, bila bi ne tamna, ne mračna, nego bi bila takva da bi ljudi glavom bez obzira tražili način da odavde pobegnu. I ponavljam još jedno, moj apel je da se što pre, u što skorije vreme ovo procesuira i da oni koji su počinioci, a manje više to je iz svega što je izašlo u javnost, jasno, budu najstrožiji kažnjeni. To sam htela da spitam, za imena koje su izašle u javnost, dosta nisu iz redova Srpske napredne stranke. Pa kada pravite, zaveru, dakle, vi ne pravite... Sorry, najbližima se to radi. Ne pravite zaveru tako što sednete u kafanu pa se izdogovarate. Vi zaveru pravite pokušavajući da vrbujete oni koji se nalaze
najbliže onome što je vaša meta. Meta je bio predsednik Republike. Tražili su se ljudi koji su blizu ili najbliži njemu kako bi bili deo sve te ukupne zavere koja je za cilj imala to što je imala. Dakle, više niko nema dilemu šta je bio cilj. Bio je cilj eliminacija Aleksandra Vučića. Neko kaže samo politička, ja kažem i fizička. Dakle, evo, kaže, i politička i fizička. U isto vreme Ana Brnović kaže mreža. Ljudi na istom zadatku, paralelna struktura u okviru MUP-a, s druge strane u isto vreme... I sve je tačno rekao. U isto vreme, Jovanjica, prisluškivanje, Belivuk. I sve je tačno rekao. Vi ste imali, dakle, jednu logistiku za jednu takvu operaciju u samom Ministarstvu unutrašnjih poslova. Osim te logistike, postojalo je to takozvano medijsko krilo koje je išlo kroz medije koji su pod kontrolom Dragana Đilasa. I imali ste, da kažem, ovo krilo koje je trebalo preko ulice, kroz kriminal, kroz ljude bliske kriminalu, da izvrši te najprljavije moguće poslove, da nekoga otme, likvidira, da izazove nemire na ulici. Dakle, da učini ono što bi izazvalo i ustalasalo javnost, kako bi se čitava ta operacija i sve ono što su zamislili dovelo do kraja. I te tri tačke su nepobitno otkrivene i dokazane. Dakle, i oni koji su bili logistika u MUP-u, i oni koji su to medijski spinovali i klevetali porodicu predsednika Republike, i oni koji su trebali da budu to militantno krilo kroz ovu grupu koja se bavila kriminalom i koja je trebala da tu nekoga likvidira, otme, već su se dokazali kroz sve one primere koji su otkriveni da su vrlo skloni tome i da bez griže savesti, bez ikakve trunke, dakle, da imaju problem sa tim, ljude likvidiraju kasape, seku. Dakle, oni su bili spremni na sve, dobro naoružani i zaštićeni time. Od delova MUP-a. Pa čuli ste ovog Milačića. Dakle, ja stvarno ne znam kakav bi komentar na to upotrebio. Ne znam šta čekaju nadležni organi da već nisu otvorili predmet po tom pitanju i da već neke ljude ne zovu na saslušanje po tom pitanju. Kad mediji kažu da je bivši šef UKP Dejan Kovačević telefonom zvao pritvorenog biznismena Kolovi, obećao mu da će sve biti zataškano ukoliko celu priču vuče predsednika Srbije i njegovu porodicu, odnosno da optuži njegovog brata. Taj treba da bude uhapšen, to nema nikakve dileme. Taj treba da bude uhapšen, to je više nego jasno. Jer on je bio u ovoj prvoj tački gde je bio centar operacije. Da. Centar operacije je bio u tom logističkom centru iz kog se pratilo i organizovalo na ove druge dve tačke. I dakle, prisluškivalo. Iz tog centra gde se prisluškivalo i organizovala čitava operacija prisluškivanja i uklanjanja Aleksandra Vučića sa političke scene, a ja kažem i fizičko njegova eliminacija. Dakle, iz tog centra su informacije spinovane i davane ovom medijskom krilu koje je predvodio Dragan Đilas. I regrutovano i naoružavano ovo militantno krilo koje je imalo, dakle, za cilj da kada dobije signal i dobije znak da uradi ono što im bude bilo dato u zadatak. Do tad im je dozvoljeno da svoje konkurente na ulici kasape kako su kasapili, da se obračunavaju unutar klana, imali su zato pokriće, dug im je bio da dug vrate kroz trenutak kada će oni da im daju signal da krenu u akciju, da sklone svakoga onoga ko bi bio ili podržao Aleksandra Vučića i na kraju da sklone i samog predsednika. A smo puta čuli da je Vučić trebao da bude ovijen prilikom otvaranja spomenika Stefanu Nemanji, ili tako? To su bila neka operativna saznanja, to bolje znaju ljudi, dakle, koji sada vode Ministarstvo unutrašnjih poslova i koji taj posao rade veoma ozbiljno na čelu sa ministrom Vulinom i naravno Bezbedonosno informativna agencija na čelu sa gospodinom Gašićem. Oni preduzimaju sve mere, dakle, i oni su u zaštiti predsednika Republike i oni su imali takve informacije, ali ja zaista detalje o tome ne znam. Dobro. Koliko sam čula i gospodin Kovačević, čitajući naravno iz medija i svi ostali su bili na poligrafu neki dva puta, a neki tri, a neki su inspektori odbili da treći put idu na poligraf. Kako pa ja, koliko sam uspeo iz medija da vidim, Kovačević je odbio poslednji poligraf. Po ovim pitanjima da. Odbio je poslednji poligraf, baš kao i saradnici i saučesnici u svemu ovome. Kad ne idete na poligraf, vi nešto krijete. Ako nešto krijete i ako su pitanja koja se tiču toga što krijete na poligrafu, vi to odbijate. Evo, imali ste pitanja za ovog redovnog pedofila i vanrednog profesora.
pitanje jeste bilo, jel vi profesore imate seksualne odnose sa maloletnim licima, kada je to video, on je prvo prihvatio poligraf, kada je to video, rekao, boli me peta, nešto me žiga za noktica i poligraf mi smeta frizuri i ja ne smem da sad idem na poligraf. Medicinski problemi i tako dalje. I to je najveći medicinski problem. Pa najveći medicinski problem je što neće da govori na pitanje da li ima seksualne kontakte sa maloletnim licima. Dakle, to je jedan od njihovih glasnogovornika. On je odbio poligraf. Ovi ljudi koji su odbili poligraf, koji su vodili MUP i koji su učesnici u ovoj sramotnoj zaveri koju su radili godinu i dve dana. Tu su svi oni. Dakle, oni odbijaju jer ne mogu da prođu na tom poligrafu. To je gospodin Rebić. I on se pominje kao neko koji je odbio poligraf. Ja ne znam, on da li je odbio, da li je bio taj deo, nisam ispratio. Ali obzirom... Ne misle gospodin Rebić pre 2-3 dana bio na poligrafu. Ali obzirom da je bio deo te logistike, deo te nomenklature koja se nalazila u tom trenutku u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ja lično sumnjam da on kao direktor policije nije znao šta se dešava i da je tu nešto mogo da ide mimo njegovog znanja, ali neka istraga utvrdi i odgovornost direktora policije. Ali na čelu tog ministarstva tada je bio Nebojša Stefanović, današnji ministar odbrane, i on se prijavio sam za poligraf. Vidim da sada kolege iz Novosti kažu Stefanovića čeka i sud stranke i oni izgleda da imaju neki izvor pa kažu da će se o tome 13. novembra govoriti na sednici. Vidjet ćemo šta će se govoriti 13. novembra. Pitali ste me za sednicu predsjedništva. Na sednici predsjedništva smo razgovarali isključivo o definisanju datuma i rokova vezano za skupštinu koja dolazi. Ona je trebala da bude 23. Uvod u tu skupštinu trebali su da budu neki događaj koji bi počeli već 21. i 22. Međutim, zbog ovih brojki koje su poprilično visoke, prvi osnovni razlog u koji smo pomerili to za od 11. do 14. novembra je taj da sačekamo se te brojke malo smire. Postoji mogućnost da će tendencija rasta broja obolelih od korone da ide dole u novembru i da će to biti neuporedivo povoljnije i blaže i mi ne želimo ničiji život da rizikujemo, vrlo se odgovorno prema tome ponašamo i zbog toga smo, to je prvi osnovni razlog, pomerili tri nedelje od tog, da kažemo, datuma kad smo zakazali, odnosno ukupno pet nedelja, više od mesec dana u odnosu na trenutak kada smo donosili odluku. Mislim da je dovoljno vremena da možemo da jasno uočimo parametre po pitanju epidemiološke situacije i da to dođe u neku podnošljive brojeve, neku normalu da mi možemo da održimo taj skup. Ali možemo očekivati kadrovske promene? Taj skup, sledeća stvar i sledeća, da, ali ću vam to odgovoriti samo da završim. Detaljnije ću odgovoriti čim završim odgovor na ovo pitanje. Dakle, druga stvar zbog koje smo pomerili datum, a uzrokovano je ovom prvom, kada već pomeramo, onda hajde da još malo poradimo na našim programima, na našim programskim načelima, na definisanju nekih stvari sa kojima ćemo izaći u kampanju, jer se izbori u aprilu ili oko aprila, kad već budu bili održani, bliže i vreme je da mi neke naše programske ciljeve polako definišemo kroz programe za razne nivoje. Ćemo imati i jedan broj lokalnih samouprava u kojima idu izbori, imaćemo verovatno i parlamentarne izbore. I kao ozbiljna stranka želimo sva ta stranačka dokumenta da u potpunosti sredimo, definišemo i ponudimo delegatima na kongresu koji će se, dakle, nadam se, održati 13. a svi ti događaji prateći će biti od 11. već održavani. A da li će biti promjena? Da. Da, promjena će biti. Koliko, kako, u kom obimu, i to ćemo videti. Imamo sada dovoljno vremena, neke dodatne 3 nedelje smo dobili, da dobro izanaliziramo i sastav glavnog odbora, i sastav izvršnog odbora, i sve one koji su bili najodgovorniji za sprovođenje stranačke politike, od potpredsednika stranke, od mene, od predsednika raznih odbora, koordinatora naših stranačkih. Sve ćemo vrlo dobro da izanaliziramo i onda da probamo da uđemo u definisanje imena onih kadrova koje ćemo predstaviti delegatima i zatražiti podršku za njih. Ukoliko bude bilo drugih predloga, svakako da će biti na dnevnom redu, pa neka delegati, njih 4000 odluče o tome ko treba da da bude izabran. Sprovodi stranačku politiku u narednom periodu. Moram da vas pitam i to, pored prisluškivanja, videli smo da je tu bilo prisutno i fizičko praćenje. Kamere kod Bokeljke, ali tako, Andrej Vučić praćen u stopu, kažu praćen je i sin
Vučićev Danilo. Šta mislite, kako su ga uslikali u kafiću da gleda utakmicu? Zamislite te strašne stvari, taj strašan zločin koje je to dete počinilo. Sedelo je sa drugovima i gledalo utakmicu u kafiću. Dobro, to je već... I neko je to pratio i slikao. Pa šta mislite, koje mogu da pratite? Slučajno je naišla novinarka Krika, kažu. Ma potpuno slučajno, a potpuno slučajno našli pripadnici ili agenti policije ili dela policije koji su predvodili ovi ljudi koji odbijaju poligraf. Sasvim slučajno. I sasvim slučajno su tako pratili brata, i sasvim slučajno su tako pratili predsednikove roditelje, i sasvim slučajno su pratili ko dolazi kod predsednika. A ko je stavio te kamere ispred Bokeljke i snimao... A ko je mogo Sarapa da stavi? Pa nismo mogli vi i ja da stavimo. Pa naravno. Nismo mogli vi i ja. Ko je mogo da stavi? Ko je mogao da pod plaštom neke firme izvede takvu akciju? Pa mogao da izvede samo neki državni organ. U ovom konkretnom slučaju to je bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Tu nema valjda nikakve dileme. Jasno. Ali saradnja sa stranim službama je nešto posebno. Koja je to služba koju pominju i koja je pominjana, koja je presudno uticala na pripremanje ovih scenarija? Pominje se taj odlazak u Ameriku, a zna se koja služba, ne samo u Americi, nego i po čitavom svetu vršlja. Pa pretpostavljam da je ta služba nešto što je bila inicijator. Ja to ne mogu da tvrdim, to ljudi koji se bave istragom neka do kraja utvrde. Ja samo to mogu kao svoju ličnu sumnju da iznesem, da dakle sumnjam da je odatle nešto poteklo što je iniciralo formiranje ovog monstruoznog klana koji je imao za cilj, ponavljam još jednom, ne samo političku eliminaciju Aleksandra Vučića, već i fizičku eliminaciju njega i pojedinih članova njegove porodice. Brat je bio prvi na toj listi ljudi koje su želeli da uklone i to je nepobitno, a ja po stoti put ponavljam i apelujem na sve one kojima je to posao i kojima je to obaveza da krenu, da to procesuiraju, zato što javnost traži odgovore ko su ti ljudi koji su se drznuli da se na takav način odnose prema predsedniku jedne države i prema građanima ove države, jer ukoliko mi na taj način ustanovimo da menjamo vlast i da se na taj način dolazi na vlast, onda nema života u Srbiji, onda nema budućnosti u Srbiji, onda nema perspektive u Srbiji. Dobro da ste mi sklonili te... Da li je ovo politički kraj Stefanovića kao da neko kuka za njim? To je taj naslov u ovim jednim novinama. Ja vidim da sam, ja vidim neku nelagodnost osjećaja. Nemojte to Sarapa blizu mene, stavite to tamo u druge strane. Dobro, da vidite. Neke bolesti su prelazne. Ja jesam vakcinisan i imam dobar imunitet, ali bolje da bude dalje od mene. Dobro. Dobro, da pričamo onda o nekom drugom listu. Recimo List Informer objavio već. Možemo bilo kom drugom. Ne znam da li ste, sigurno ste isprtili Veritas papire gde je Đilasova firma Multikom pozemljivala novac nevladinim organizacijama, medijima, pojedincima i tako dalje, kako bi, tvrdi List Informer, radili protiv države. Kako to komentarišete? Da li vas uopšte iznenadilo to? Iskreno da budem, nije. Čekao se samo dokaz, svaka čast istraživačkom timu Informera koji je uspeo da dođe do nepobitnih dokaza, a način na koji su se ti ljudi ponašali i kako su istupali u javnosti, više nego jasno je govorio da ti ljudi rade za neki novac. Dakle, oni nisu nezavisni, oni su zavisni. Zavisni su od Đilasovih para i to smo sada dobili kao dokaz. Dakle, vi imate sumnju, nemate dokaz i ne znate za koliko para prodaju svoj obraz i ponašaju se tako kako se ponašaju. I onda smo, zahvaljujući istraživačkom timu Informera, imali priliku da dođemo i do nepobitnih dokaza i do iznosa za koji novac i za koliko para su ti ljudi glumili kao neke nezavisne eksperte, nešto kao kritikovali, pravili se pametni, a u suštini dobijali su pare da kažu i urade ono što im je rekao onaj koji im je pare dao. A pare im je dao Dragan Đilas, to nema nikakve dileme, to je dakle sada nedvosmisleno dokazano. Sljedeće pitanje koje proizilazi iz toga, dakle, tebi, prijatelju, tolike pare. Ti si, majstore, dao 2 miliona, samo 2 miliona evra za ove što idu i krekaću po ceo dan na tobož nezavisnim televizijama, tobož nezavisni intelektualci, nezavisni ljudi, od kojih je čak deo i zaposlen kod njega u firmi. Njemu cela stranka je zaposlena u Multikomu. Dakle, ta Multikom stranka, Multipraktik, stranka njegovih zaposlenika, soli nam pamet po ceo dan gde god stigne. Gde god stigne. Vi mislite, Bože, šta je s ovim ljudima? Po čitav dan ništa im nešto ne valja. Kritičari, sve zameraju, na sve imaju da iznesu neku kritiku, a onda dođete do glavnog i osnovnog razloga, a to je 15 miliona dinara tebi, 10 miliona dinara tebi, 50.000 evra za ovoga, 100.000 evra za onoga. I niko ne vraća pare, naravno. Dakle, to nisu pozajmice, to su bila
podmićivanja. On je to formulisao kao pozajmica iz jednog prostog razloga. Dakle, ako nekom daš novac, bezuslovno, on može da kaže, dobro, uzeo sam pare, baš me briga, sad neću da uradim to što si mi rekao. Uzem pare od kući. Ali kad mu daš pozajmicu, on onda mora da izvrši zadatak koji ste mu dali, jer onaj koji je dao pozajmicu može da aktivira tu pozajmicu i da zatraži novac nazad. To je neka vrsta zelenašenja. Pa, to je držanje indirektno, da kažem, ali držanje ljudi u zavisnom odnosu. Dakle, vi ih kroz to što ste im kroz pozajmicu dali neki novac, ucenjujete. Jasno. I oni moraju, dakle, ako on sad pozove tog nekog Nikezića ili Biljanu Lukić ili ne znam ko se već više tamo pominje, to je ova što je htjela da zgazi Sarapu na semaforu. Dakle, kad vi njima date novac kroz vid pozajmice, oni ne mogu da kažu neću danas da izađem i da pljujem po Vučiću i da pljujem po državi. Nego moram, jer će mi aktivirati da te pare vratim, te pare nemamo, dakle da vratim. Ali da se vratimo na ključno pitanje. Dakle, tebi, prijatelju, bre, 2 miliona evra da ti to tako deliš, ako mi kapom bacaš levo i desno. I pažljivo sam slušao gospodina Dragana Jevučićević, kaže da će biti još tih dokaza, još dokumenta, što znači da to nije 2, to je možda 20 miliona evra. Ali dobro, kad je čovjek drpio 600 i kusur miliona evra, pa može da odvoji 10-20 miliona evra za ovakve egzibicije. To se ne osjeća. Pa to se ne osjeća, to kao mi kad izgubimo 10 dinara. Njemu 10 miliona evra je kao običnom čovjeku 10 dinara. Više čovjek zažali za 10 dinara nego on za 10 miliona evra. Evo, za kraj da vas pitamo za pokret nesvrstanih zemalja, odnosno 60 godišnjica od osnivanja pokreta nesvrstanih u Beogradu. Ovo iskupi veoma značajan, pričali smo i sa prethodnim gostima. Koliko je ovaj skup značajan prema vama i šta on Srbiji donosi konkretno? Pa ja mislim da on potvrđuje veliki spoljno-politički ugled Srbije, koji je poslednjih godina zaista dostigao najvišu tačku. Vi ste videli i ovaj skup koji je bio u Sloveniji, gde su bili predstavnici Evropske unije i Zapadnog Balkana, gde je naš predsednik zaista izazvao i najviše pažnje i gde su najviši državni zvaničnici i lideri Evropske unije razgovarali sa predsednikom naše republike i ukazali mu veliku čast i poštovanje, što je jedno priznanje, dakle, njegovog zaista izuzetnog političkog rejtinga u svetu koji on uživa. Ovaj pokret nesvrstanih gde, ja mislim da je 105 zemalja, da su lideri 105 zemalja prisutni u Beogradu. Samo je još jedna potvrda i nešto što zaokružuje čitavu tu priču, da dakle, Srbija danas jeste zemlja koja može da razgovara i sa nesvrstanima, i sa Evropskom unijom, i sa Sjedinjenim državama, i sa Rusijom, i sa dakle, svim tim bitnim centrima moći koji su se definisali danas u svetu, tražeći kroz to ono što je najbolje za Srbiju. Dakle, mi smo i suviše mala država. Mi jesmo puno ponosni, smatramo sebe najvećima i najboljima i to je sasvim u redu, to je sasvim prirodno. Ali geografski gledano, Srbija je mala zemlja da bi vodila ratove za nečiji interes ili da bi bila nečija moneta za potkusurivanje. Dakle, Srbija treba da se pozicionira tako da iz svakog odnosa sa svakim centrom moći izvlači ono što je najbolje za građane ove države i to predsednik Republike Aleksandar Vučić majestralno radi. Dakle, on je uspeo da uspostavi ravnopravan partnerski odnos sa svim tim definisanim centrima moći u svetu, tražeći ono što je najbolje i što je najbolji mogući interes i najviši mogući interes za građane Republike Srbije. I onda ne treba da vas čudi to što mi i ekonomski na svaki drugi način rastemo i što je izuzetno veliki broj investicija i što su gradilišta na sve strane u Srbiji, što gradimo ogroman broj autoputeva, bolnica, fabrika i tako dalje. To je plod te mudre, pametne politike koja je Srbiju tako pozicionirala, da svi gledaju u nas, svi nas uvažavaju, mi sve uvažavamo i kroz partnerski razgovor tražimo ono što je najbolje za nas. Hvala puno. Hvala vam puno. Nadamo se razrešenju svih ovih pitanja koja smo pokrenuli u razgovoru. Tako je. A čućemo sada našu